그럼. Ulazim kod Nine Moje u zgradu. Još uvijek nisam izdala spajtela. Sad ću to kod nje, bilo mi je rano, s obzirom da je 9:30 ujutru. Tako da idem malo kod nje, imam 1:30 masažu, treba biti vremenu da se slikam. Treba da imam sastanak, tako da polako, dok jedan danas. Evo nas kod Nine. Što smo radile? Ništa. Pokušala smo da nađemo epizodu Kardashiana, nije nam uspjela. Sutra. Sutra. Ne, bit će večer, bit će kasnije kad se prasim. Bit će 100%, ja uvijek gledam po nekom. Nina sad ide na tretman lica, ja idem na masažu i onda se vraćam kod Nine, definitivno. Tako da, to bi bilo to za sada. I evo, završila sam masažu. Mama je... tu ja se radim sad s mamom da idemo da se slikamo. Tako da kad to završim, idem na sastanak u 4 i onda kupim Ninu. 5 i to je ceo plan za sada. Šta? Ima lijepo pozadje. A, da. Desi? Desi? Dojči? Gdje sam? Gdje si? Šta radiš? Ćao! Pa slikam te, ostat ću po ovoj vrućini. Pa moraš. Pa baš je divan jedan Guna dan. Guna se što me nema, moraš. Pa baš je jedan divan dan. Ja ne volim ovu vrućinu. Ovaj. Ma, ajmo na sladoled negde. Oh, ne. Ajmo na supu. Na supu na plus 48 stepeni. Ne mogu, imam sastanak u 4. S kim? Opet kod Nine. Ja sam ukrala Nini haljinu da ne bih išla u šorcu, a nemam vremena da nego će se preslačim. A? Tako da, to bi bio outfit i onda sam se razmišljala da li mnogo dobro ide sa ovim patikama. Međutim, ipak sam ukrala Mini za Belmaran crne. Tako da, to je to što se tiče outfit, idemo da jedemo negde. I to bi bilo to. Ja, poginuću. Evo me na sred vračara, parkirala sam se dok te pitanje. Bila sam na priču s najboljim drugom, s njegovim bratom i ekipom. Tako da, sad odu kući. Obožavam kako me ljudi čudno gledaju kada se snimam na ulici sama. Imam snimam do pola i idem kući. Pa se vidim tamo. Prvo je stigao poštar sa Jolie satom i sa Mojana s narukvicama. Ja ću sada da se oblačim, da vidim da snimam neki video. Da idem da se slikam, zatim da ubacim post i da editujem video i onda na masažu. Zvanično, dobro jutro. Istuširala sam se, obukla, snimila video, evo sad čekam da se prebaci da ga editujem. Ubacujem post, evo je mama. Hej, ćao! Tako da ubacujem post da se ubacila sam slike da se uploaduju. Čekam video da se prebaci da ga editujem. U 2 idem na masažu, u 4 imam sastanak. Šta će se posle dešavati, ne bih znala. Trebala sam ja s mamom da se slikam, međutim mama će sada da ide pa ću između masaža i sastanka da je uhvatim da me šljocne. I to bi bilo to za sada. Evo, konačno sam našla epizodu Kardashianovih, tako da sam je pustila. Post sam izbacila. Video će biti gotov za neka 2 sata, predivno. Sad me drug zove nešto da idemo u Grocku na roštilj, sad ne znam kako ću to da... Ne znam kako ću sad to sve da organizujem jer su oni vjerojatno kontali da dokutim. Idem sad ovo da odgledam, za sat vremena treba da krenem na masažu, pa ćemo da vidimo sve. Ćao! Evo, završila sam masažu, upravo prolazim pored zgrade gde mi je tata nekada živeo. Idem kod frizera, podigla sam kosu jer... Mi je tako bilo lakše na masaži, nije bitno. Uglavnom idem da se feniram. Još uvijek ne znam što ću da radim posle, da li ću ići u Grocu ili neću. Moram popriješiti da jedem, jako sam gladna. Tako da... Kad sam se parkirala, mogla sam i pešti od masaža da idem, bukvalno. Evo me na
na Vračaru, otprilike na pola puta između Ninine zgrade i salona. Tako da ću posle vjerojatno sraditi do Nine. Mrtva sam. Danas u Meku nešto kupujemo. Makni ljudima. Ćao! Nina je kupila neke karmine, ja sam gledala nešto, ali što sam našla. Idemo da vidimo Zara. Zara i baterija za sat. Pijana da jedemo. Što ti je uzela? Šta je to? Mista. Mala mista s mozzarella. I bilo je. Lepa si. Sad sam se rastala sa Ninom, idem ka Lamartini. Da se nađem sa najboljim drugom i sa njegovim društvom. Joj, cijel dan sam negdje lutala i skitala, tako da u tom duhu nastavljamo i večeras. Da se vidimo sutra. Ćao! Ja